Nisam mogao s njom, srušio sam sve, rekao je joj idi pusti me. Nisam mogao s njom, sad ne mogu bez nje, od života skupljam mrvice. Ako ste moji drugovi, budite tu dok ne svane. Nek se u čaši utopi, da skratim noći bez sanje. Još jednu stogu na moj račun, dok sam tu, jer sutra me možda ne bude. Još samo ovu, za te uz nešto me više ne ljube. Još jednu stogu, nisam imao s kim, nisam imao gde, bez nje me pola ostalo. Pa ludi ponos moj, ne pozivam njen broj, kidam se malo pomalo. Ako ste moji drugovi, budite tu dok ne zvane. Nek se u čaši utopi, da skratim noći bez sane. Još jednu stogu na moj račun, dok sam tu, jer sutra me možda ne bude. Još samo ovu. Digao je na noge Armin Mešanović, sve u našem studiju. Dobro veče. Uzvikuju njegovo ime, mi ćemo da čujemo komentara, zatim i ocene od našeg dragog profesora. U ljubavi. Armine, žiri se jedan put ogriješio o tebe i dao ti jako niske ocene, ja sam to tebi rekao i privatno. Mislim sad da se neće ogriješiti, realno je bilo jako dobro. To malo držanje mi malo smeta, ali eto, popravljaš se, popravljaš se. Što ocjene, se tiče ovoga, ocjene evo, dobro za dobro. Pjevanje za Armina su 9-9-9. Idemo na intonaciju. Intonacija 8-9-9. I scenski dojam. Ovo malo ti podigne zbog one ocjene. Scenski dojam 9-9-9. Armin Mešanović.